dete stajalo, kako je to dole ta zemlja. To je prekriveno bre nekim otpadima, nešto od drveta, od ono je strašno. A Gde je dobro. moglo dete tu da hoda? Ona je na Interpolovoj poternici, a proglašena je mrtvom, al tako? Da, ali Tako je. žuta poternica. Da, ona je proglašena mrtvom od strane, dobro, to znamo koga već, da ne pominjem, ne Države, želim da da. pominje. A s druge strane, da li su nju roditelji proglasili takođe mrtvom ili ne? Još Oni su prihvatili smatrali kako... po Ne, njihovim ako mi, izjavama. volim Novak, ako mi dozvoliš. Posle 5 godina, Dobro. na zahtev roditelja ili ti osoba najbliže porodice od nestalog, na zahtev onda može da se proglasi mrtvom. Do Ali tada vi te zahtev nisu podneli, ili tako? mora da prođe 5 godina. Aha, mora da prođe. Ali vidiš, Pedro, ja sam danas čitao da Ivana Ilić hoće da podigne optužnicu protiv advokata što ne objavljuju da je Danka mrtva. To je pisao da vam... E sad, opet ću da kažem, ljudi, bitno je, veoma je bitno gde ste čitali, da li je to objava na TikToku, da li je veštačka inteligencija, mislim, mnogo puta smo o tome razgovarali i stvarno ne želim da ulazim opet u te detalje, da li jeste, da li niste. Razumete šta hoću da kažem? Zašto ja vam uvek pročitam, eto da kažem, ove novine, zašto iznesem neke od informacija što se tiče, zašto mislite da ne pričam? Pazite, evo ovako, sad na najprostiji način ću vam objasniti. Ja mogu isto tako da pravim video sa veštačkom inteligencijom i da kažem, da izmišljam neke pojedine delove na koje ću da na video imam hiljade lajkova, po, ne znam, 100.000 pregleda i svega ostalo. Ali ja to jednostavno ne želim, ljudi. Zato što su to, hajde da se razumemo, dezinformacije. I to ne vodi ničemu. To morate da shvatite. To ne vodi ničemu, jer samim tim dezinformacijama, opet kažem, možemo da ugrozimo istragu, možemo da uradimo nešto što stvarno ne želimo. Razumete šta hoću da kažem? Nisu bitni ni lajkovi, niti pregledi, niti bilo šta drugo. Nije bitno. Od samog početka vam govorim i moramo da idemo korak po korak. Jer slučaj je sam po sebi kompleksan. Eto, ona još uvek stoji na žutoj poternici. Žuta poternica, ajde i to da se razumemo, žuta poternica je za nestalu osobu. To se određuje po bojama. Zato je žuta poternica za nestale osobe. E sad možeš da mi kažeš, Peđa, zašto ona još uvek na toj poternici ako je zvanično u državi proglašena ubijenom? Mislim, to ne razumem. Kako je moguće da to nije povezano, da se to skine, da se to ugasi, da ne stoji tako, mislim, to je baš bez veze. Pa vidi ovako, dok se ne pronađe telo i dok se, da kažem, ne uradi sama obdukcija i način smrti i svega ostalog, nemoguće je da kažem, da se skine poternica, jer za njih je ona još uvek nestala. Okay, jasno mi je to. Sigurno si čuo ovo sad što je bilo u Loznici. Da. Ovo je terorista. Ovo je s Kosova što je ubio punca. Ubijen. Za jedan dan su sve sredili. Ma ne, za dan odmah su ga uhvatili. Ali ne želim... Za jedan dan sredili. Ali ne želim uopšte to da komentariš. Uopšte ne želim to da komentarišem, imam svoje mišljenje o tome, ali uopšte ne želim da komentarišem, ili mi verujete? Znate iz kog razloga ne želim da komentarišem? Kako, posle svega ovoga, posle svih ovih, da kažem, obmana i 300 čuda, kako mi da budemo sigurni da je stvarno to taj čovjek to uradio?
šta ako ispaštao neko ko je poput Jankovića ili poput Dragijevića. Eto. Kažete, s druge strane, onda možemo i da kažemo i da je dete prodato u saradnji sa nekim. Da? Mislim, nema... Ma, apropo brzine, kako su sredili onima. A da, Janko, ne mogu da pronaći. Možda ne žele da je pronaću. Da, to da. Roditelji definitivno nemaju neku veliku želju, mislim, to je jasno kao dan, tu nema šta da se ovaj više puta smo komentarisali. Evo, gospođa tako Marija je se uključila, kaže za svoje dete kako se osjećala. Ja sam mogla da zamislim i sebe isto u takvoj situaciji, ja, i da se potpuno poistovetim sa njom. A ove, s druge strane, neko ko, ajde kažem, izgubi dete na tako malom prostoru, da kažemo u jednoj ruralnoj sredini gde nema nikoga, da prosto ne osjeća ni grižu savesti, ni bol, ni neku, da kažem, da se javi, da pita ljude, ako već nije